Ćao svima, moje ime je Dušica, ovdje je Kasija. Danas ćemo da pričamo o mom porođaju u Austriji, odnosno moje neko iskustvo, kako je to sve teklo i o samoj trudnoći. Što se mene tiče, ja sam jedna velika kukavica. Kada vadim krv, onesvestim se. Kada vidim da neko drugi vadi krv, ja se onesvestim. Naprimjer, sjećam se da mama i tata nešto nisu bili kući. Izvinjavam se i izvoli. I ja sam išla sa bratom da on primi neku injekciju u stomak. Sljedeće čega se sjećam, znači, moj brat leži, oni mu prilaze sa tom ogromnom nekom injekcijom, a on ovako podigao majicu kao da se vidi stomak. I sljedeća scena je u susjednoj sobi mene oživljavaju. Tako da sam ja strašna kukavica. Prag na bol mi je minimalan. I uvijek su svi pitali kako ćeš se ti poroditi. I ja sam zatrudnela. Toliko sam se plašila tih vađanja krvi, kontrola, svega. Ali ovdje u Austriji je kuma išla par puta sa mnom i to je prolazilo ok. Jesam se ja onesvestila par puta, nije da nisam, ali ništa nije bilo strašno. Trudnoću sam normalno vodila u Austriji. Ali kad god bi bila u Srbiji, otišla bi na neki pregled. Izvinjavam se. Hoćeš ti meni stan, ako smetati. Otišla bi na pregled, čisto eto, da vidim ja sve u redu. Pošto meni ovaj ginekolog u Austriji tek u 8. mjesecu rekao da je dečak ili devojčica, ja sam željela da znam ranije. Pa sam otišla u Srbiju na pregled i tamo su mi rekli da je devojčica. Trudnoća mi je bila skroz uredna. U stvari na kraju mi je nešto šećer bio malo povišen, pa su mi dijagnostikovali dijabetes, pošto sam jela kao nezdrava. I išla sam vadila krv, dobila sam onaj aparatić da sama sebi merim šećer i tako to. Ali to je na kraju bilo sve u redu. I otišla sam u bolnicu na dan porođaja. Ništa se nije dešavalo i oni su rekli kad krene porođaj ti dođi. I ja sam molila Boga da to još ne krene. Krenulo je 5 dana posle termina. Znači meni je termin bio 6. augusta, ja sam se porodila 11. Ćao! Ej! 11. sam se porodila. Mama mi je već došla iz Srbije, bila tu da pomogne. I mi smo legli negdje oko 10. Ništa mene nije bolelo, ja sam samo legla. I oko 2 mene budi kao neki bol. A ja molim Boga u sebi da nije ništa, samo znači da ne idem nigde, da nastavim da spavam. I ja odem u WC i vidim ja krv. Vi ste trebali vidjeti moju facu tada. Vole bi da me neko slikao tada. Ja sam bila bijela kao krpa. Ja sam zastala, mislim da sam tek tad shvatila šta će sada se desiti dalje. Ja sam razmišljala u sekundi, ne jedem da spavam, ovo se ne dešava, neću da jedem nigde. Ej, i ti gledaš u kameru, ću se ti snimati kad porasteš. Ma da si to stavila? Čekaj, izvoli. I kažem ja mami, kažem mama idite kao u porodilište, ja budim muža, reko ajde da me voziš. On svako pokrio po glavi, kaže on, ma neću ja nigdje da te vozim. Reku, ustaj, moramo. I mi smo otišli u bolnicu, mi smo stigli tamo za 2 minute. Ja sam u kolima par puta, reko, boli me. On je toliko jurio samo da stigne, mislim, kao da to ide za 5 minuta. Ali ajde. I mi stigli u porodilište, kaže meni ta medicinska sestra, šta je? Kao, jo, pa što ste došli, vi niste tak ni prst otvoreni, kao. Jo, ja razmišljam, nisam ni prst otvorena, a mene već kao nešto boli, pa kad će ovo? Kaže ona kao, možete kao da odete kući, pa kao kad bude malo prošareno, vi dođite. Ja se mislim, sestru, ako ti ja sad odem, ja ti više neću doći. Na zdravlje. Kaže ona, bože, na zdravlje, živelj. Kaže ona, kao ajde ipak pregled, neki CTG. I pošto sam ja, kako je mene to bolelo, ja sam zadržavala vazduh, kao samo da prođe. I Kasija, beba, je ostajala bez vazduha. I oni su odlučili da mene zadrže u bolnici. Posle nekih, muž je bio svo vreme sa mnom, on je prisustvovao porođaju, to je ovdje u Austriji normalno. Nikakve pretrage nije morao da vrši ništa, jednostavno smo došli. I
oni su mene baš brzo prebacili u tu neku porođanu salu. To je više soba. Ako budem našla sliku, ostavit ću vam tu sobu. Ovaj, i mislim da sam prvo što sam rekla kad sam ušla, rekla hoću epidural. Kaže ova žena kao pa ne možete epidural, niste ni prst otvoreni kao kakav epidural. Kaže ona, ali ima kao neka druga anestezija. Rekao, mogu ja poslije toga epidural? Kaže, može. Rekao, daj si anestezije, šta god. Kaže ona, dobro. To je bila neka anestezija što se prima kroz brownilu. Kako je ona to meni dala, ja sam zaspala. Mislim da sam spavala. Poslije nekih sat vremena ja sam se probudila i stvarno malo je mene bolelo. I opet zovem, rekao, jel može epidural? Kaže ona, kao pa ne može, kao nemoguće. Malo prst je bili, jedan prst kao nemoguće. I kao ipak će ona da pregleda, ovaj, kad ono 8 prstiju otvorena, ja pomislim u sebi, rekao, pa šta sam ja kukala, to je sad ovako biti. I daju oni meni epidural, to stvarno ništa nije bolelo, ma pec je bio mali i od tog momenta, znači, nisam osjetila, ma nikakvu bol, ništa. Ja sam popuštala s vremena na vreme, ali su oni meni dolazili kako bi ja njih zvala, ovaj, da mi doziraju još. Moram samo da kažem da su toliko svi ljubazni. I mi smo stalno bili sami u sobi. Te sestre su dolazile tek povremeno mene da pregledaju. Kad god bi ja njih zvala, one bi prvo kucale i pitale li mogu da uđu. Toliko su stvarno bile ljubazne i divne. Ja doktora nisam vidjela uopšte. U stvari jesam kad je došao samo da se javi. Kao počela mu je smena. Ja sam lekar i to je to. Ja ga poslije nisam ni vidjela. Šta sam sad htjela da kažem? Zaboravila sam. Da. U tom redu ja ne znam koliko je bilo tih porođenih soba. I ja sam stvarno slušala te žene kako vrište. I znam da sam rekla baš sestri, pa šta vrište više toliko? Mislim, zašto nisu uzele neku anesteziju? Mislim, 21. vek je. Zašto se prave lude? Kaže žena, kao ma neka nije htjela anesteziju, neka ovako, neka onako. Rekao, dobro. I kao da je Bog to čuo i rekao, sad ćeš ti da vidiš. I ja sam imala, ja sam pod epiduralom bila, pa sigurno jedno 6-7 sati. Da, nisam rekla, mi smo u dva bili u bolnici, mi smo u porodilištu. Ja sam se porodila u 5 sljedećeg dana posle podne. Da, 15 sati sam ja bila u toj sobi, sam bila 15 sati. I stajamila. I muž je bio stalno sa mnom, on je doručkovo ručao večerao sve. Da, nisam rekla, ovdje se žene ne klistiraju, nema nikakvih zabrana, ja sam pila normalno sokove, vode, sve. I došla jednom sestra i rekla kao, ajde probamo da guramo, pošto se beba kao spustila. I kaže ona meni, guraj. Ko sad bi mi neko rekao guraj? Ja ništa živo nisam osjetila, pod epiduralom sam. I kažem, ja rekao, ne mogu, šta da, neće, nemam nikakav osjećaj. I kao, dobro. I osjetim ja, mene epidural popušta. Kažem ja sestri, rekao, jel možete, rekao, doći mi, date još ovaj epidurala. I kaže ona, sjećam je se face kao, znači sada da je bilo. Kaže ona kao, pa ne možemo kao više da vam damo. Ona to kad je rekla, pa ja mislim, bolje da je uzela pušku da me ubila. Rekao, kako ne može epidural? Kaže ona kao, pa nemate kao osjećaj da gurate, beba se spustila, kao mora doći do porođaja, kao sad će to. Ja. Kad su to bolovi krenuli, ja sam bila gora od svih tih žena koje su se čule. Ja mislim, znači, da je mene čula cijela ta bolnica koliko sam ja vrištala. To su one, znači, bukvalno sam na izmaku snagi, sve kaže ona kao, još gura, joj, pa dokle, više. Kasija se, ja sam bila 50 minuta, znači, u tim bolovima. U 4 su oni meni, tačno se sjećam, kao sad, znači, da je bilo u 4 su mi isključili epidural. Kasija se rodila u 5 do 5, imala je 4 kile, da, ona imala 4 kile, bila je ogromna. Da. I sam porođaj nisam toliko osjetila normalno koliko te same kontrakcije i te napone i sve. To kad se završilo, ja sam samo, znači,
željela da odmorim, da se svi oni sklone. Oni su meni dali bebu. Beba je Katja jako plakala. Nisu oni sve nešto htjeli da ja dojim, ništa. Oni samo su je tu stavili i tako je ona... I tako je ona ovaj ležala. Dve doktorice su došle da me ušivaju. Jedna je došla da me pregleda da li sam se slučajno kao povredila nešto tokom porođaja. A ja nervozna. Znači, samo hoću da oni prestanu. Mislim da su se toliko svi oko mene bili. Ja sam tako rekla toj sestri, rekao, pustite me, samo me pustite. Ej, i oni su muž odmah dali dete, on je nosio posle držao, ja nisam ni dirala posle. One su me kao ušile, odmah su mi dali epidural posle, čim se ona rodila, odmah su mi dali opet epidural, ništa, nisam osjetila to ušivanje i sve. Moram samo da kažem da... opet da kažem da su te sve strašno ljubazne. Ja sam, znači, u sred tih napona i svega, nisam, one su mene htjela da pijem vodu. Nisam željela da pijem vodu, ja sam željela da pijem sok od naranđe. I ja sam rekla, ja hoću sok od naranđe. I oni su meni stvarno, te sestre, otišle i donele sok od naranđe u sred, znači, porođaja. Stvarno, stvarno su divne. I na kraju, stvarno sam ja bila, baš sam nešto bila nervozna, pa nikako da se završi, to se već sam je 15 sati tu, bilo je tu 100 nekih pregleda. I dolaze te sestre kao, kad se sve završi, kao baš ti bila hrabra, kao baš je velika beba sa, ja samo molim Boga, samo da idem da spavam. Beba se nije od mene razlajala ni sekundu. Ja bih voljela da jeste, bar jednu noć da se malo naspavam, ali nije. Non stop, znači, muž kad je otišao, ona je... normalno bila sa mnom, tu su odmah taj krevetić njen dali. I mene su posle 2-3 sata odveli u sobu. Nikom mene ništa nije, ni da ja moram da ustanem, niko ništa mene nije govorio. Ja sam preležala tu cijelu noć, Kasija spavala tada. Ja nju nisam dojela, pošto ona nije htjela da sisa. Odmah je na dohrani bila. Tako da je spavala, lijepo je napredovala. Mi smo iz bolnice izašli posle 3 dana. Da, posle 3 dana. Što se tiče samih bolnica i soba u Austriji, to je bolje nego hotel, ja mislim. Toliko su čiste. Meni je hrana bila, pa jedan dan sam dobila knedle sa nutelom. Eto. Jedan dan je bilo, ne znam, piletina, riba... razne supe, čorbe, stvarno kao u hotelu. Dobili smo, na primjer, papire gdje treba se popuni. Koji dan ti šta hoćeš da jedeš, tamo ima ponuđeno, pa ti sad izaberi. Toliko je sve čisto. Od opreme, ono, u torbi, kao za porište, ništa živo ne treba. Ja sam nosila punjač, maskaru, ne znam, telefon, ništa. Znači, ono, čepčić za zube, papuče, šampon, ništa. Sve se dobija tamo, sve za bebu, odjeća, pelene, mreže su loše, sve se dobije u bolnici, ništa vam ne treba. Šta sam još preskočila? Poslije su nonstop bile dozvoljene, meni su mama i kuma svaki dan dolazile, muž kad god bi završio s poslom, on je uveče dolazio. Znači, može kad god hoćeš da posjetiš. Da, toliko su čista kupatila, sobe. Ja i još jedna žena smo bile, baš naša žena. Smo bile u sobi. Na kraju, mislim, treći dan je došla još jedna. Ona je smo tamo otišli, pa ona ostala sama. Ma nemate nikakvih problema oko kupatila. To je sve, znači, kao, to se cakli koliko je čisto. Svaki dan, ej, teki, svaki dan su čistili. Da, svi pregledi koji, mislim, ja sam bar tako čula od nekih drugarica u Srbiji, koje su posle, oni išli da vrše s bebom. Mi smo sve to završili u bolnici odmah. Mene je bolela rana, mislim, to što su me ušivali, kad nisam više imala lekova. Mislim, davali su mi stalno lekove, ali nisu bili ovaj toliko jaki kao epidural. I, aj pi malo vodice, izvoli. Oni su stvarno sestre svaki dan dolazile, uzimale Kasiju same, nosile na preglede, ništa ja stvarno nisam morala. Samo su meni svaki dan onako bila vizita ujutru. Izašli smo poslije 3 dana. Šta sam još?
Da, želim da kažem da svaka čast ženama koje se porode bez ikakve anestezije. Mislim, meni je to i dalje ludost u 21. veku. Treba iskoristiti sve. Ja da sam imala još pet, ja bi još pet uz anestezija. Jer tih sad vremena. Ja sam znala da to mora da boli, ali ono je bilo strašno. Ja sam uvijek voljela da gledam ovako video o porođaju. I dok nisam bila trudna i dok sam bila trudna, nešto me to uvijek zanimalo. Neke su me plašile, neke su me žene opuštale, ali ovo sam sad ispričala je stvarno tako kako je bilo. Stvarno, znači, sam imala epidural, ništa, svako mi preporučila epidural. Ništa mene nije moglo da uplaši, meni su vikali, jao, bit ćeš nepokretna, jao, i ovo, ma mogu, šta god daći, samo mi daje epidural, samo da mene ništa to ne boli. Tako da, što se toga tiče, imam baš pozitivno iskustvo, što se oni sad vremena tiče negativno, ali aj dobro, mora nešto, ne može biti skroz bezbolno. I, pa mislim da uglavnom to. Ako vas nešto zanima, vi pitajte, ne znam da sam nešto preskočila. Mislim da nisam. Katja mi je bila gost. Bila je dobra, sad treba da spava. Idem da je stavim da spava. I mislim da je to. Ako vam se video svidio, zapratite me. Imam na Instagramu sezonica.bubamara. I hvala što ste gledali. Ćao!